Dobrodošli u novi IDJ Hot specijal. Ove nedelje ugostili smo pevača koji je odsustvovao čak 2 godine sa muzičke scene. Pevača koji smatra da je pogrešno shvaćen. I pevača koji je do sada odbijao kontakt sa medijima. Preko noći postao je milioner na YouTube-u novom pesmom Ego i on je naravno Milan Stanković. Se posle 2 godine vratio na muzičku scenu pesmom Ego, koju je uradio u saradnji sa Jalom i Bubom. Za manje od 24 sata zabeležila je 1 milion na YouTube-u. Ja sam se probudio kasno i shvatio da tako brzo imamo takav uspeh. I njeme, nekako sve to što smo pripremali i trebalo je da se tako nastavi. Onako kako smo zamislili i isplanirali, tako je i krenulo i ja se nadam da će generalno publika, ta koja se sada obraćam, razumeti to što imam da kažem, jer je u stvari moj najveći problem u razumevanju. Ja sam još 2009. godine počeo da se igram sa tim zvukom i produkcijom koja je kasnije počela da se razvija i završila na ono vrhu, ali neke i na dnu. I onda sam mislio da vratim stvari na svoje mesto. I mislim da je pesma Ego u stvari idealna osnova da mogu takav stav da imam. Koliko si egoističan? Pa, to je jedan od mojih problema, ono, kao to je sad previše intimno pitanje da zalazimo sad kao dalje u to, ali meni se sviđa što se sve to pretočilo u pesmu i što je iskorišćeno na najkreativniji mogući način. Jer sam učestvovao tu u svakom mogućem aspektu izrade i to mi je nekako, svaki put kad ulazim u nešto, ja evo godinu i po dana ništa nisam uradio i upravo zbog toga što znam da kad ulazim u nešto to mora da bude mega i mislim da je ispalo mega. Ja mislim da je ispalo mega. I generalno sam toliko svestran da razumem sve od ono, trepa, hip-hopa do narodnjaka, roka, dubstepa, šta god. I ono što osjećam, mislim da mogu da iznesem i u koju god ulogu me stavite, mislim da će to bude okej. Tako da ja ne bih voleo da se osuđujem na jednu stvar, jer mogu da ih radim više. I to mi se sviđa. I mislim da se i publici to sviđa. Generalno je tako ubrzano vreme da je sasvim okej da budemo. Ja mislim da su se vratile 90-te i zato i nosim ovakvu garderobu, jer i tako se osjećam. Koliko su ti stare te patike? Pa stare su, iznošene su, ali su prave Air Max koje prate tu priču, te ono kao. Meni se to sviđa, ono što sam video po ruskim spotovima, to je to. A ja sam dovoljno skup sam po sebi. Znaš, ovo jeftino preko, to. Najbogatiji ljudi se ne oblače, ono, sve oli, znaš, ne šljašte. Ali ne mislim, govorimo tu sad o bogatstvu materijalnom. Mislim da ovako imam dosta stvari koje, ali ljudi više ne smem da pričam ovako o sebi. Znači, mi moramo to da skratim. Milan je egom razbio predrasude o autotunu, koji se do sada vezivao za izvođače koji nemaju dobre vokalne sposobnosti. To je sve samo stvar nerazumevanja. Ja ne mogu da kucam na vrata ljudima i da objašnjavam da ko je pevač, a ko ne pevač i da je autotune jedno od sredstava da se u produkciji dobije određeni zvuk. Sad neki nepevači su se izvukli uz autotune, neki pevači mogu da pevaju i uz autotune i bez autotuna. Ja volim da komponujem i pesme koje su kao faktor rizika i balade i negde gde ima orkestracije i raspisivanja partitura, a mogu da uđem i u studio kad se ono sa Cobijem, sa Jalom, kad se ono naložimo na nešto, da to iznesem. Tako da sve je u tome koliko znate i koliko umete.
autotune tu ne pomaže ništa. I mislim da generalno u celom svetu taj autotune se koristi. Neće on osporiti taj moj glas i zato sam tako lako i ušao u to. Meni je bilo bitno da ispratimo tu priču i tu ideju koju smo imali i mislim da smo u tome uspeli. Jer dobijam komentare, u stvari, najviše od onih ljudi koji me do sada nisu slušali, nisu razumeli. Tačnije, razumeli su, ali na pogrešan način, jer godinama unazad do meni su te neke predrasude bile ono, ogromne. I ja sam imao dosta ratova sa medijima i dan danas imam tužbe sa njima. I jako mi je bilo teško da se predstavljam i da istupam. I generalno kad nešto radim, evo godinu i po dana ništa, onda svi misli da sam ja negde po tonu i nešto uradio, zapravo se samo sklonim jer nemam šta da pričam. Imam mnogo posla kojim se bavim tokom dana, nedelje i slično, koji mi ispunjava i zato me tako nema, a svojim delima, svojim stavom, svojom muzikom, i to, ja bih volio da me tako prepoznaju. I počeli su. Šta oni konkretno ne shvataju? Pa to je... kako da ti objasnim? Ne mogu da ti objasnim na principu Sije, koja je jedna od mojih ono kao idola, ali da se razumemo po emociji, da se razumemo po sreći, da se razumemo po tom trenutku, a da se ne gledamo u oči. I to je to. A ovde kod nas se vezuje za ličnost neka fora i neki ispad u medijima i onda se bavimo time, a zaboravljamo suštinu. A ja bih voleo da se samo time bavim. Suštinu. Od samog početka pratile su ga predrasude i neistiniti naslovi u novinama, koji su ga naterali da se povuče iz javnog života. Posle 5 godina to što sam ja radio nije bilo pederski. A tada je bilo. Ispuštene pantalone, i kosa, i stajlinzi, i sada Instagrami, i sve ostalo. I ono što je tada svet nudio, mi smo bili ono, zatucani nekim orient ritmom i nekim ono, zvucima koji, eto, tako se tada konzumirala muzika. Sva sreća, pa se umeđu vremenu promenilo to da ljudi imaju opcije i izbore, jer samo mislim da je to bitno da ljudima damo opcije da odaberu ono što im se sviđa. Dobro, od svih etiketa koje su ti nalepili, koja ti je najviše smetala? Koja mi je najviše smetala? Pa, bit ću sad slobodna. Pa, najviše mi je smetalo da sam loš sin koji nije išao majku da spase iz poplava u Obrenovcu. Eto. Znači, ono, ajde, dobro, pljujte sve po meni, ništa ne valjam ja, ali nemojte ono majku da mi dirate, bar dotle da ne odlazimo, eto, to mi je bilo grozno baš. Ima tu dosta stvari koje su mene povređivali, zbog kojih sam ja na sudu. Generalno, biti javna ličnost, pogotovo danas u Srbiji, kada je trend, reality, pojava, apsolutno hara i apsolutno je dozvoljeno da se bilo šta nađe na naslovnoj, apsolutno je dozvoljeno da se bude prostitutka i da niko ne reaguje na to i tako. Previše je sve ekstremno i nekim ljudima je to normalno, meni nije. I zbog toga se razlikujem i želim da me sačuvaju od toga i da se sačuvamo od toga. Koje osobe ti najviše smetaju što su toliko zastupljene, a volila bi da neko može da navede imena konkretno? Biće mnogo loše, ono kao da se ja sad suprotstavljam nekim produkcijama i slično, ali generalno ja mislim da prostitutke ne bi valjalo da budu na naslovnim stranama i da mi to znamo. Ili ako to neko treba da zna, to je policija. Ali pošto je naš narod navikao na ono krv, suze i ono, navikli su da to bude brutalno, jer svakog dana dobiješ nešto brutalno na televiziji ili u medijima, mislim da smo preterali, to ono, vodi nas u ponor i vraća nas u 90-te. I okej su meni 90-te stilski, ali ne bih voleo da tako pogubimo svaki kompas. Pre 9 godina on je bio taj koji je publici bio ekscentričan, sa plavom izblehanom kosom i tada neobičnim modnim stilom. Plavi čuperak je bio 2009. godine odlazio i doplaćivao Telje Trag da napravi pesmu Face, jer je tada to bilo kao Lady Gaga, taj trip. Doveo
igračice koje su kasnije igrale sa 50 Centom. Marko Mitanovski je tad te rukavice stavio koje su na kraju završile kod Lady Gage. Mislim da kad imate takvu želju i pronađete prave ljude i u Srbiji možete napraviti nešto što je dobro. I ja sam od tad bio apsolutno zadovoljen. Onda je krenula Eurovizija, onda su krenule zabrane dve godine mog izostanka muzičkog, produkcijskog, televizijskog i sve ono što se pojavljivalo meni je bilo samo protiv mene. Tako da sam onda krenuo od nula i onu najveću zahvalnost koju dugujem toj publici koja me razume, koja se posvetila meni i koja me je sačekala. Jer ja mislim da niko, retko ko može da se pohvali da je u određenom periodu karijere, odnosno na dve godine, nestao, a posle toga se vratio na svoje zasluženo ili nezasluženo mesto, kako već. Tako da, to je ono što me inspiriše da mogu dalje da se borim i da ima smisla da to što radim, da ćemo doći do nečega prosto, da ćemo rasti. Fanovi su bili opsednuti tvojom plavom kosom i čitala sam tvoje neke stare intervjue gde si izjavio da si apsolutno planski se pojavio sa tom frizurom na Zvezdama Grand. Jesam. Znači, ja sam veče pred audiciju otišao kod frizera, slagao da idem, da sam bolestan, da bi izostao sa stažiranja tad, pošto sam završio srednju medicinsku i kao podrazumevalo se kao šta ti da pevaš. Zapravo, od osme godine sam glumio i svi su očekivali da budem glumac, ali moja porodica jako teško živjela i ja sam morao da odmah počnem da radim. I posle srednje škole sam odmah počeo to, ali sam imao san i viziju kako bi trebalo da se pojavi neki novi pevač na ovim prostorima, jer godinama je to bilo onako učmalo. I veče pred audiciju sam otišao i izblajhao ovu kosu, pošto mi je ovo prirodna boja kose. Ovu kosu izblajhao prvi put i bio žut kao limun. I onda smo morali da nađemo žuti kačket da malo neutrališemo, da bude nešto žuće od moje kose. I onda smo vremenom to popravljali da liči na ono što sam hteo, ali pre toga sam imao spremne ono patike, stajlinge, sve ono što sam ja skupljao, kako to zapravo treba da izgleda. I kad sam odlazio na audicije, oni su ljudi tamo pevali narodnjake i kao uz neku pratnju, ja nisam znao ni jednu tu pesmu. Znači, one pesme koje sam tada pevao, to je ono što sam naučio od Zdravka Čolića i Željka Joksimovića i tih ono ljudi koje sam slušao kad sam bio mali i koje je slušala tad šira publika. I to je to. I mislim da, evo, a neću u stvari da predlažem ništa. Pa predložio bih da se još neko promeni. Ali ne da dođe Milan Stanković, nego da se neko promeni. Jer ima prostora za to. I onda se pojavio korejski ili... G-Dragon. G-Dragon je, mislim, ja ne znam koliko ljudi prate, ali generalno su me na K-pop, zvali su me čak i iz ambasade Koreje, da dođem da budem u žiriju za njihove, ne znam, bio je Dan Koreje, pa su oni imali i te takmičenja kojima su zaluđeni K-pop fanovi, oni su maksimalno karakteristična sorta ljudi koja prepoznaje tu estetiku i sve to i apsolutno taj K-pop je ispred Amerike i u parama i u produkciji i u svemu ostalom, tako da mi je u tom periodu to bilo sasvim okej. Moji fanovi su se svađali sa G-Dragonovim fanovima, to imamo sad i dan danas na internetu, kako su nas upoređivali. Ljudi, ja stvarno, mislim, mogu da garantujem da mi mama nije spavala sa nekim iz bloka 40, mislim, tamo iz Kineza, ono. Ali, tako je izgledao i tako je to, eto, poklopilo se da to... Prekini! Pa prekini, ja hoću ovdje da bude normalan, jebote. Čisto krv, naš sam. Iz Vranja, poreklom. Ja se ne pomeram, umoran još od prošle noći, al dižeš me, lepa i bez šminke, igraš mi tu kao košike. I
iako je rano ušao u nekada okrutan showbiz svet, Milana svetle estrade nisu uspjele da zaslepe. Prve dve godine, to je za mene bila samo igra. Apsolutno nisam imao predstavu o tome. Ja znam da su nas vozili na nastupe, odvodili u emisije, tako slikali neke nameštene paparace samo da budemo tu u medijima, jer je stvarno sve gorelo. To je, mislim, jedna od najuspješnijih sezona Zvezda Grande bio. I kasnije se to tako nastavilo, ali doći do neke suštine, pronaći svoju svrhu i suštinu u ovom haosu je jako teško. I mislim da sam bio previše mlad da to shvatim tada, tako da mislim da sam se samo igrao. A nisam razumeo, a sada se igrama razumem. Ipak, u toj igri ima jedan detalj koji ne voli. Putovanja. Znači, kad mi neko kaže, lako je vama pevačima, ono kao, vi dva sata tu samo pevate, ovdje ljudi rade za neke pare i slično. Ja sam kičmu ostavio u kombiju. Znači, kičma mi je u kombiju trenutno. Dosta putovanja svaki vikend. Ja sam evo samo sad, posle nove godine, da bih završio ovaj projekat, napravio pauzu, inače to je svaki vikend negde. Šaltanje iz mesta u mesto, od čoveka do čoveka, od publike do publike, mnogo je to onako, ne mislim da može svako da bude pevač. Iako se danas svi, kogod ima neke pare i dođe do neke produkcije bilo kakve, se, eto, odluči da bude pevač. Mislim da danas imamo dosta pevača, ali i mislim da to nema smisla stvarno. Ne može, ja ne mogu da budem, ne znam, direktor rasvete, na primjer. Možda ja to vidim nekako i meni se neke boje ovdje sviđaju, ali ja ne znam neke osnove ili možda nisam rođen za to, ali između toga da ti se nešto sviđa i da nešto hoćeš i da nešto budeš, je velika razlika. Zajedno smo prelistali njegove slike sa Googla. Priznaje da nije uvijek bio sjajno stilski upakovan kao sada kada je moda u pitanju. Evo, sad ću se javno obratiti svim ljudima koji mogu da urgiraju to, da poskidaju te neke slike, da zamenimo i na Wikipediji i sve ostalo, to stvarno ne valja. To je stvarno loše. Pa dobro, ovdje ne smije da se desi Photoshop u kom sam pretvorio u neku kinesku lutku. Znači, to ne smije da se desi, to već nije moj problem. Mora da postoji fotograf koji zna da te ukadrira i pogleda kako treba. Ove šiškice gore kao sa motora, kako to ono kažu, kao, su mi okej, zato što sam sve vreme pre toga nosio šiške, pa kao, ajde dižemo, to je period solo, to face, to saradnje sa Teletragom i to. I to je tad bilo, ja sam otišao na turneju u Ameriku i kupio stvari za godinu dana, i to nosio ovdje. A posle dve godine su počeli to da proizvode po tržnim centrima, ono, da imaš u prodaji, tek onda su se setili da je to. Ajmo dalje. Naočare, nikako. Fale mi naočare. Fale mi naočare, definitivno. Ta plava kosa je rešena. Ovo, zašto si birala samo ovako grozne slike? Namerno? Možeš, nije namerno. Ali ja ovako ne izgledam. Ne izgledaš, znam da ne izgledam, ali to su bile tvoje promo fotografije. Ovo je, pa to ti kažem, ovo ne smije da bude promo, ovo je anti-promo. Ovo je okej, ovo je okej. Zato što sam najviše trenirao, zato što sam jeo šta valja i isto se pripremao za, od mene se odvikava, jer tako kad me nešto dobro inspiriše, onda mi treba vremena da se time bavim i pripremam i onda kad je to spremno, onda nemam zamjerke. Inače sam ja devica u horoskopu i perfekcionista i ono samo kritičan maksimalno. Tako da, evo, jedna mi se sviđa, a najgora od svih je... Najgora od svih... Pa možda ova, zato što sam stvarno spakovan u nešto što... Mislim, ja kapiram da oni mene vidi između boy benda i neke Koreje tamo, ali to nije to, mislim, pogotovo ne sa našim dizajnerima i sve, mislim, ne. Njegov put je neosporno bio turbulentan. Od sudskih procesa sa raznim medijima do prekida saradnje sa starim saradnicima.
nekima hrabar, nekima nepromišljen. Međutim, sve njegove pesme su hitovi i fanovi su tu da ga podrže u svakoj njegovoj odluci. Najviše sam ponosan na to što me publika čeka šta god ja uradio i na to što publika prihvata sve moje promene. A greška koju sam uradio... Da li to možda javna veza? To sve što se izdešavalo je donelo dosta gluposti ono, sa sobom. Ali mislim da sam tu doprinio i ja, zato što ja nemam... nisam imao nikakav odnos sa medijima. Jer nisam tolerisao da je tako svima dozvoljeno da dođu i da kupusaju tvoj privatni život i da zbog kilo mesa kolju vola, ili kako se već to kaže. Pesma Ego je mnogo više od hita. Ovo je početak nove ere u Milanovoj karijeri. Jedva čekam da dođem do toga, da krenemo, da proizvodimo dalje, da se igramo. Prosto, igralo mi se i nastavit ću se igrati. Rođena sa prokletima, a ja proklet sam od sebe. Skinuli smo sve etikete i mi naravno čekamo nove Milanove projekte. Za kraj još jednom da vas podsjetim da našu aplikaciju IDJ Apps možete preuzeti sa Apple Store-a i Google Play-a. I naravno ostavite komentar na našem YouTube kanalu IDJ TV koga želite da vidite u nekom narodnom specijalu. A mi se vidimo sledeće nedelje.